ljudi, kako ste mi ljudi, šta se radi, evo ja sam još u šetnji, nisam išao na kavicu, nešto mi se ne da ići. Na kraju su bolje šetnje, lijepo je vreme za provest u šetnici nego se na kavici, tako da eto, javljam vam se to još jednom videu, hvala vam na podršku ogromnoj, na 660 subova, vam puno hvala, pa eto, vidim, prepoznali ste moj rad, moje snimanje na kanalu, stvarno vam hvala, pa ćemo se družiti u drugim videima, vratite mi ljudi, stvarno vam puno hvala, pa se mi ljudi moji vidimo, pogledajte zelenilo, to ću vam snimati ovih dana, će biti, sad ne znam kad će biti video, nadam se sutra da će biti video, pogledajte ovo, tako da eto ljudi moji dragi, još jednom kratkom videu da se javim. Šta dugo vam imam reći, hvala Bogu, dobro je vrijeme. Nije prevruće, nije prehladno, tamani kako se kaže, pa reku, hajde, pogledajte mi ovo. Kako lijepo izgleda, jel tako? Eto ljudi moji, idem polako još prošetat, pa do tete onda možda otići malo na sat vremena, sat i pol, pa doma, pa igrat igrice malo i tako, proći će petak. Vidimo se ljudi, neko dragi, Bog čuo, majka Božja, pozdrav ljudi.